U jutarnjim časovima održana je četvrta sednica Skupštine opštine UP. Protekla je u radnom delu u korektnoj i fair atmosferi, dok je u komentarima budžeta dobila oštru konotaciju. Naime, predsednik Glišić na samom početku sednice zamolio je odbornike da se uvrsti predmet plana za regulaciju brane Pabukovica, što je i usvojeno. Radi se o veoma važnom programskom dokumentu, rekla je obrađivač plana iz Čačka. Pabukovica je jedna od četiri brane koja je planirana za izgradnju u Kolubarskom regionu i gde će se, za koje su sa svojim višenamenskim akumulacijama planirane pre svega za regulaciju vodotoka, sprečavanja od brana, od poplava, zatim u cilju obezbeđenja voda koja se može koristiti za navodnjavanje i sa regulacijom za uspostavljanje nivoa i kvaliteta vodotoka. Osnov za izradu ovog planskog dokumenta pre svega je i prostorni plan opštine UP koji predviđa akumulaciju na reci UP, s tim što je ova akumulacija prostornim planom planirana nešto bliže gradu, ali detaljnim analizama koje su rađene za predmetni prostor došlo se do zaključka da je ovo najpovoljnija lokacija za izradu. Pre izrade ovog planskog dokumenta određeno je idejno rešenje. O projektovanom budžetu za 2017. godinu u iznosu od 672 miliona govorio je predsednik opštine UP Darko Glišić. Oko okvira samog budžeta vi nemate nekih velikih muka kada opredeljujete, on mora da vam bude onoliki koliki vam je bio prihod u godini koja je iza vama, dakle koliko ste prihodovali u 2016. toliko možete da predvidite u tom obimu budžet za 2017. godinu i kad imate okvir onda je manje više sve jasno, nema prostora za ispunjavanje želja ili za velike priče ili za naduvavanje budžeta na ne znam koliko, onoliko koliko zaradite, toliko trošite. Ako budemo više zarađivali u narednoj godini, imat ćemo tu slatku muku da zakažemo rebalans budžeta pa da povećamo njegov okvir, ali on se po uputstvu koje je Ministarstvo financija na osnovu odluke Vlade Republike Srbije prosledilo svim lokalnim samoupravama pravi tako. Dakle, koliko u ovoj godini je prihodovano, projektuje se ovaj poslednji mesec u odnosu na ovih 11 prethodnih i dobijete iznos od 670 miliona dinara. Koliko smo mi imali, dakle, prihoda ove godine, možda će to biti nekih par miliona preko toga. Sa sredstvima koja su ostali izvori finansiranja budžetskih korisnika, ukupan iznos budžeta se uvećava na ovih 670 miliona za 32 miliona i to je 702 miliona dinara koliko je opšti okvir budžeta koji smo stavili pred vas. Kada tu isplanirate i pozicionirate ono što su obavezujuće, rekao bih, usluge, kao što su plate za zaposlene, kao što su svi oni izdaci na koje vas zakon obavezuje da kao lokalna samouprava morate da ih opredelite. Onaj deo novca koji je preostao, isplanirali smo za nekoliko stvari koje naravno da nisu velike, jer mi prethodnih godina da smo radili, oslanjajući se samo na budžet, ne bismo radili ništa. Da ne postoji strah od malog budžeta, govore aktivnosti u ovoj godini za koje smo sredstvo obezbedili iz republičkog budžeta, Elektroprivrede Srbije i Puteva Srbije. Dobar primer za to je da smo mi ove godine imali tačno 24 km i 855 metara asfaltiranih seoskih puteva, 1500 metara ulica, što je sve ukupno koštalo, samo da saberem po stavkama, 205 miliona. Znate koliko je opština odvojila? 5 miliona. 5 miliona naših budžetskih para i 95 miliona dinara od ugovora sa EPS-om koji smo imali u iznosu 100 miliona, 95 smo utrošili, nešto smo i pre neki dan poslednji novac, ne mislim, prebacili ili će možda ostati nešto još za narednu nedelju za Ustaničku ulicu, govori naselju Svinci, to je poslednja stavka koja je ostala da se reguliše iz tog ugovora. Javno preduzeće Putevi Srbije ravno 102 miliona su opredelili i to su
uglavnom ovi seoski putevi koje smo radili. Ministarstvo privrede 3 miliona za sufinansiranje ulice 30. juna koju smo završili i opština odvojila 5 miliona. Negde oko 2 miliona dinara je naša obaveza za sufinansiranje ovog projekta za ulicu 30. juna i nešto oko 3 miliona je jedan jedini put koji smo mi mogli budžetskim sredstvima da uradimo. Mislim da je u Takovu taj put rađen negde polovinom, ne mislim nego znam, spajanje na dva kraka. U Takovu je rađen polovinom ove godine. Potpisan je još jedan višegodišnji ugovor sa Elektroprivredom Srbije, koji ide u prilog ovoj konstataciji, rekao je predsednik Glišić. Naša orijentacija i politika i dalje mora biti da projektno budemo sposobni, da na konkursima i na raspodjeli onih sredstava koje država daje budemo sposobni, da možemo da taj novac povlačimo, jer je to šansa za naš razvoj. Od samog našeg budžeta tu je prostor mali. Odvojit ćemo neki novac i predvideli smo ovde jasno šta ćemo raditi, jesu to i neka tekuća održavanja, jeste to ponovo nekih 5 miliona koje smo odvojili da možemo da za 2017. godinu planiramo, jeste to i izgradnju fontane ovde u parku u centru grada i još nekoliko stavki koje možemo da ponesemo, ali smo ostavili jedan prostor za kapitalne transfere koji treba da nam omoguće ulaz tih sredstava koja će stizati naredne godine od Republike, jer kad to radimo sa Elektroprivredom Srbije, ona nam pare uplaćuje na račun. Pa mi onda prvo sprovedemo javnu nabavku, uđemo u posao i po ispostavljenim situacijama nama pare ležu na račun da mi platimo izvođačima. Sa preduzećem Putevi Srbije je drugačije. Dakle, po ispostavljenim situaciji ono se predaje njima i oni plaćaju. Nije novac koji ide transferno preko našeg budžeta, već se direktno uplaćuje izvođaču. Zbog toga ovih 102 miliona nije vidljivo, ali nam je prošlo kroz ruke, pa znamo koliko je to novca. Postoji mogućnost, ne postoji, nego svakako će biti, već u prvoj polovini, potrebe da se budžet koriguje, jer smo potpisali ovaj ugovor sa Elektroprivredom Srbije za narednih 10 godina. I na nama je sad da vidimo na koji način ćemo da povlačimo ta sredstva, moramo da ostavimo neki dinamički plan, šta nam je to plan za 2017. godinu. Nismo mogli, obzirom da ugovor je potpisan 13. decembra, nismo mogli da do ove sedmice, do usvajanja ovog budžeta, taj plan donesemo i da možda budžet za taj novac koji smo planirali, da li to 100, 200, 300 ili ne znam, 500, 600 miliona, koliko već, da isplaniramo zato što ne znamo jasno koliko je. Za sve moramo imati projekat. Mi šta smo imali projekat, uglavnom smo realizovali, nije baš da je toga mnogo ostalo, a nismo nešto mnogo ni isprojektovali za neke druge stvari. Tu je sad trka s vremenom da u narednih meseci ili dva jasno preciziramo na koji način 6 milijardi 200 nešto miliona će biti trošeno, odnosno koliko je to za 2017. godinu, što nam je obavezalo već početkom godine, predamo Elektroprivredi Srbije kako bi oni mogli ta sredstva da odvoje i da ih imaju u planu i opredele kao opštini UB. Zbog toga ćemo morati verovatno da imamo, jer će ići preko našeg budžeta, skupštinu koja će, kada budemo tu u narednih mesec dana ili dva već koliko bude trebalo vremena precizirali, moramo imati skupštinu koja će uvećati ovaj budžet, možda će ga duplirati, gdje ćemo koliko budemo sposobni da se pripremimo i kandidujemo za taj novac. Muke su kad nema para, ali budu nekad i muke kad ima para, ali sad ne znate šta ćete pre ili niste spremni da taj novac povlačite. Nešto je planirano za izgradnje objekta iz budžeta opštine UB, konstatovao je predsednik Glišić. Izgradnja fontane u okviru gradskog parka, predvideli smo nekih 4,5 miliona dinara. I u planu imamo i parterno uređenje opštinskog brda Šepkovac, izgradnje pešačkih staza, urbanog mobilijara, vidjet ćemo možda da to osvetlimo lepo, da uredimo jedno stepenište koje ide od ovih kafića gore ka brdu koje je onako poprilično ruinirano i nekih 5 miliona smo tu predvideli, vidjet ćemo da će to biti dovoljno novca. U narednoj godini, dakle, osim ovih konkretnih infrastrukturnih stvari, razgovaramo nešto i sa Ministarstvom poljoprivrede da
neke objekte koje smo započeli, pa zbog nedostatka novca ne možemo da završimo, i hladnjače, i još neke druge stvari koje može da finansira Ministarstvo poljoprivrede, i nešto veći broj atarskih puteva koje bi uzeli da radimo, i mislim da ćemo taj dogovor napraviti vrlo brzo, jer je ministar Nedimović veoma, veoma korektan i vrlo spreman da izađe opštini u, u susret. Zimsko održavanje na nivou ove godine, sanacija, dakle, udanih rupa i pukotina je na nivou ove godine, i obzirom da je ovo budžet koji je za, ukupan budžet koji je za nekih 76 miliona, ako se ne varam, Marija, manji u odnosu na prethodni, linearno je moralo svuda da se smanji. Postoje stavke koje smo nešto umanjili, postoje stavke koje smo prepolovili, postoje i one stavke koje su bile male, a vidimo da možda nije potreba koje smo u potpunosti brisali, sve kako bi mogli da i rashodnu stranu uklopimo sa onom prihodnom stranom koju je država dala kao okvir, odnosno kao uslov da bi, kada mi ovaj budžet usvojimo na Skupštini, pošaljemo ga Ministarstvu financija, on bio priznat i validan. Komentarišući predlog budžeta, opozicioni odbornik Dragan Jelić zamerio je ovom predlogu brojne stavke. Budžet napada zadnjih 5 godina konstantno. Svaki godine pada budžet. Znači sve manje i manje. Po mom mišljenju, po mom viđenju, u čemu je problem? Problem je pre svega kadrovska politika opštine Ub. Kadrovska politika u EPS-u, kadrovska politika u Kolubari, kadrovska politika u javnim preduzećima. Vidite, u prethodnom mandatu opština Ub je jako mali broj ljudi zaposlila u Kolubari. Jeste bilo nekog zapošljavanja na aerodromu, bilo zapošljavanje u Krušiku. Ti ljudi koji su zaposleni u Krušiku, dobar deo se ocelio i prijavio u opštinu Valjevo, tamo stanuju. Neki koji rade na aerodromu prijavili se pa stanuju u Beogradu, znači i mesto boravka promenuli. Nama je veliki izvor prihoda taj porez na plate, ali ne samo porez na plate, nego svaki dinar koji se kroz plate i kroz bruto taj iznos plata donese u opštinu. Nama u opštini nedostaje pare. Znači, nema para. Mi smo goli. Bilo je svaka čast predsedniku, uz njegov veliki napor i trud uradili smo puno puteva u opštini u prethodnoj godini, ali te pare su otišle. Dobili smo puteve, ali para nema. Kada nismo možda bili pozicijono jači što se politike tiče u EPS-u, u Kolubari, u tim javnim preduzećima, ali mi nemamo tamo nikog na rukovodećim mestima. Predsednik Glišić odgovorio sledeće. Ja svoje političko bitisanje sveo na demagogiju, na obećavanje, na mlataranje kako bi se došlo do nekog glasa. 10 godina si bio na vlasti. 10 godina. Gde su ti kadrovi? Koga si, gde ti, na koji položaj uspeo da uvestiš? Koga si, gde zaposlio? 10 godina si bio na vlasti. Kad si prvi put ušao u vlast, ucenio si ta Zvonka Minića da te uguraju kod Dragana Tomić da budeš projekt menadžer neke ili šta već. Ne, za mesne zajednice, pardon. Za mesne zajednice. 2008. godine si ušao u vlast sa zahtevom da ti se da rešenje da budeš projekt menadžer. Sa platom od 160.000 dinara, ja radim za 75.000. Ceo dan. 160.000 dinara, što su tvoji rezultati? Koga si ti zaposlio? Koga si ti to na neki položaj uspio da dovedeš kao projekt menadžer? 10 godina si na vlasti. Koliko puteva si asfaltirao? Koliko si vodovoda uradio? Koliko si problema rešio? To su pitanja. Mani više demagogiju. Rekli su ljudi pre 8 meseci, od šok ti idemo na izgore. Hoćeš da idemo sad na izgore? Nemo nikakav problem. Evo, pozivam odbornike danas da usvoje budžet, to je uslov za izgore. Idemo, Marko smo na izgore, da vidimo. Ljudi znaju 4 godine kako se ponašamo. 8.000 glasova smo dobili. 8.000 glasova smo dobili. Nisi koliko znam dobio manje, nego što si dobio 5 toga. A mi smo podigli skoro 4 puta. Kadrovi sa strane, ta večita priča. Šta smo mi imali od naših kadrova koji su nam vodili pojedine državne institucije ovde? Kako su mi to... Mi tražimo da naši kadrovi negde budu direktori, a pritom hoćeš ovde da se zatvoriš kao koncentracioni logor da ne može neko da uđe da ti bude direktor. Slobodna zemlja, slobodan protok robe, ljudi.
Kao što naši idu ljudi da rade u Valjevo ili u Beograd ili u Lazarevac, tako i drugi dolaze ovde. Pa ima 19 nastavnika i učitelja koji rade u našoj školi. 19 ih ima puto iz Valjeva, recimo. Ima ih više iz ovih drugih. Znam po putnim troškovima. Pa šta? Radi da su ispunili neki zakonski uslov. Mi smo i posebna država. Koji su to rezultati koji su nam naši načelnici, predsednici, sudova, policije, ne znam čega, doneli pre toga? Jesu nam smanjili možda stopu kriminaliteta? Jesu doprinjeli nešto? Su rešili možda nešto? Ili su bili dve opšteg milija, tu smo našli, smo, znamo se, ćuti, nek se dešava. Dakle, ako pričamo o kadrovima, onda ne dolaze najbolji. I nema veze dakle su. Ozbiljne su stvari. I biti načelnik policije, i biti tužilac, i biti predsednik suda su ozbiljne stvari. Ozbiljne. I nek dođe najbolji. Da nama bude dobro, da imamo mir i da pravda bude zadovoljena. A ne bitno je ko će biti predsednik suda. Šta to znači? Ako treba da bude naš, onda ćemo mi da mimo zakona štitimo nas, baš nas briga. Mi možemo da radimo što hoćemo, naš je predsednik suda. Pa to nije zalaganje za pravnu državu. Što se tiče puteva, stvarno ne mogu da se razumem. Dakle, ljudi traže put. Ljudima su rađeni putevi. U prošloj godini 24 km 155 metara seoskih puteva. Seoskih, slikanih, izmerenih, urađenih. I sad nam ne valja što je radilo neko preduzeće sa strane. A nema se šta. Pa da si toliko lokalni patriota, kad si nam onu, sećam se tobož, besplatnu školu plivanja obezbedio, što si doveo klub iz Lazarevca, koji smo posle morali da platimo 500.000. Besplatno si nam obezbedio školu plivanja za decu, koja je besplatno koštala 500.000. Što nisi doveo neki naš. Što nisi ti došao da obučavaš. Da obučavaš decu da plivaju. Dakle, prosto nema racionalno objašnjenje, zato što je radila firma, ne znam, PZP neki od nekog, pa zato što je radila, što je dobila posao na tenderu. Zato što se to ne deli kao što ti misliš da se deli. Dakle, ja dam sad Peri, Pera meni malo vrati, svi smo dobri, namireni smo obojica i put se uradio. Jer je to tvoj interes. U ovoj državi postoje zakon gde se na javnu nabavku, ko pobedi na tenderu, druže, on dobi. To je samo dokaz da nikad nisi vodio ništa ozbiljno. Pojma nemaš kako funkcioniš i ovaj ozbiljni sistem. Pojma nemaš. Na rečima Jelića da čestite na izbornim rezultatima SNS-a, predsednik Glišić je zapitao da li je u redu da je Dragan Jelić promenio 5 političkih opcija i da li je moguće da Dragan Jelić izađe bar 2 puta na istoj listi. Odbornik Zvonko Minić prokomentarisao je novac od EPS-a i napomenuo je da nije fair da se kite tuđim perjem i da bi trebalo da se zna da su značajna sredstva za KOP Radljevo obezbedili on i vlada Ivoš za toplifikaciju. Ostale tačke na dnevnom redu današnjeg zasedanja prošle su bez značajne rasprave, dok je tačka o izmenama i dopunama odluke o držanju domaćih životinja skinuta sa dnevnog reda.